Kupimo potpisa, ako nema... Ne moraš meni to pričati, jer to znam 4 godine. Imam, da ne radi dobro. A ništa manje da kradu. A radnicima da dadu šta su zaradili. Da misli malo na nas, obične ljude, a ne samo na sebe. Lopovi, mičite se. Joj, bolje da ne govorim, svašta bi im mogla reći. Ajoj, nek svi odu iz vlade, nek se vate motike i lopate i krampa i nek rade nešto, ne samo gluposti izmišljaju. Trebalo bi rješavati nezaposlene. Želi da se nađu posle mladim ljudima i da se ovo što se sad radi, da se ne radi tako kako treba. Ja sam otišla u mirovinu da ne bi radila 67 godina. A vladu duboko pozdravljam i neka misle malo o malim ljudima, ne samo o sebi. Ja sad imam vezi. Kako hoćete? Dobro. Što je tako protesta? Pustite! Evo to. To je to. Ne se ne radi. Voda!